Možda ne možete da prošetate buđu, ali možete da prošetate buđa majicu! Trka su primio stočkom i naručite naču majicu ikad, buđa majice, crvene ili žute, odmah! Pozdrav svima, su prije došli u novi Brawl Stars video, u današnji klipu vidjet ćete jedan haos, jednu ludnicu, jednu budalaštinu, ali ne i Brawl Stars sveteću majicu koja nije glupost budalaština ludnica, kupite odmah 1000 arka, idite na sajt, naručite odmah sveteća majica na sajtu, znači zove se posebno sveteća majica, možda niste vidjeti u sliku, ali to je to, ne vrite se ništa. U šopu stigo Pirate Poco skinčić i ova pita je tu, 21 dan imam da kupim, vidjet ćemo, razmišljit ćemo polako, imam Sandy-a za 30, svašta nešto neke gluposti, međutim, morate da vidite ovo, znači ubacili su novu mapu u Prison Plunder ili ti krađu paketića. Mapu koja se jebeno trese, ljulja se brod, prevrće, okriće se pogled sa one strane, znači haos, ludnica, pripalo mi je muka, igrao sam jednom i nije mi bilo dobro. Tako da ćemo da odigramo sad još koji put jer jeli, zašto da ne, zašto da samo meni malo bude muka, nek bude i vama muka, znači ljudi nisu normalni, ja ne znam kome je ovo palo na pamet i zašto je ovo uradio, da se mapa trese non stop, znači brod uzme pa se ljulja, pa onda krenete sa one druge strane pa se okrete, vidio, ljulja se brod sad. I šta ja sad da radim kad mi se ljulja ovako brod? O, bok te vi šta je, kreć, ovaj dugra je paketić. Samo da ne doda Rozali. E, neš kolega. Sad će ovaj dugne paketić i baci ga tamo. Vidi, nije uz gluplje. Udrite ga, ubite ga, morate ga ubiti. Fuck, evo, dali su ići prvi. Samo imaš 3 tanka ovde i samo se dodaju paketićima i to je to. Gde je naš paketić, sad znaš što znaš. Ajde, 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 pobij. Oh, fuck, ja ću da uzim i da ga dodam. Evo ga. Ide. Ide, ali uzima neko drugi, ne uzima niko. Što ne uzimate? Mogli ste da uzmete, brat. A mogli ste da uzmete, brat. Ništa, neće da uzmete. Okej, dobro, pošteno, ajde. Šta sad radimo? Ništa, čekamo. Čekamo, stojimo. Brod se ljulja, brate, znači već mi je malo muka. Pazi kako je iskrivljeno sve. Percepcija skroz, vidio, ne mogu da idem kod čovjeka. Sad ću da ih polomim sve, prš, prš, prš. Tako, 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 sve se i malo polomio, odlično, odlično, super, su pravili štetu, sad će ovaj da, neće da ima paketić, dobro. Čekajmo. Op, ubiše, okej, Smart TV se zaveli, kakav car. A možda da ih dodajemo paketića. Dobro, ovog sam ubio, ja ću doletim da ga uzmem. Uf. Bacio sam ga, bravo, uzmi ga i baci dalje, uzmi! Baci dalje, legendo. To, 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 baci ga samo, jes ga bacio. Ne znam da ga je bacio, će ga uzeti. Gde si pošao? Gde si pošao? Ne može naš paketić. Pa, gde si pošao? Gde si pošao? Ne može naš paketić. Sad ću ja da ga uzem. Ne, ne, ne. Ne, nesto je! Nesto je sekund pre, ne mogu da verujem. Ja uvek uzem, ali ovi slabo odigraju. Slabo se dogovore. Uzit ću ga ovako, bam. Evo ti ga, prijatelju. Sad ti nosi dalje. Nosi dalje paketić. Nosi, baci prijatelju našem. Moraš mu baciti, moraš mu dodati, moraš se dodavati, a ne... Bravo, bravo, bravo legendo. Ovaj neće moći uzme paketić naš, nema sile. Može čak i da ga uzme, ali neće ništa postići sa njim. Tako je, dobar, dobar, odličan. 15 sekundi, sad treba se odbranimo. Sad samo lagano, odbrana. Brod se ljulja, brate, nije mi dobro. Ja ne znam ko je ovo smislio da se brod ljulja. Znači, nisu normalni ljudi, gleda. Šta je ovo? Šta je ovo? Mogu da i polonim sad, pazi ja sad. Da ti polonim. Pa, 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 pa. Evo vam, polomit ću vas. Polomio se i ko... Brod se ljulja, ali ima još jedna fora kad odete skroz iza s one strane i onda s te strane gledate ovaj na mapu i onda vam se skroz je neobično i čudno, ja ne znam ko je to smislio, brate, i zašto, ali jako, jako čudno, jako čudno. Aj sad ćemo uzeti Prima da odigram jednu sa njim, pošto on ima ono kao da trči brzo i to, gde si je Prima, evo ga. Ima one čizme. Znači ljulja se, brod, druže, znači muha ti budi, ja ne znam, pišite li kako se vi osjećate, jeste igrali ovu mapu, kako se osjećate kad se ovako brod ljulja, kad se baci s druge strane, ne znam da to baca i dalje kamera kao s druge strane da se sponujete. Obično svima je sa iste strane, evo viš sad opet se naljulja. Vamo je pita, dobro. Ču je ubit pita, neće. Idem ja po ovaj pa ćemo vidjeti šta će bude. Dobro, ubili smo je, bravo, i ovog smo ubili, i nju ćemo ubiti. Dodaj, dodaj prijatelju, dodaj, dodaj paketić. Ma ne, treba da... Ne, on... Kao retardiran ide, gledaj ga, molim te. Molim te, gledaj ga. Ovo će dati gol paketićem, dobro. Uzeo je giftić. Ajmo dalje. Šta sad ja da radim? Da li skočim u njih ili da izbacim paketić pa da izletim? Vidjet ćemo. Ču ja se, on će pucat super na to foto. Ali ne vredi taj super ništa. Hoćeš da mi dodaš paketić? Ajde, budi dobar pa mi... Fak, po me pogađaju dalje.
Pa sakrim ovde. Kako se ljulja ovaj brod, brate, ne mogu da idem kod čoveka. Šta reći ti? O, me gađaju, majko, milo, višta mi rade. A dobijam ja neku brzinu kad izađem iz bune, ne znam. A valjda kad ideš, a brod se ljulja i onda kad ideš uzbrdu ideš sporije. A kad ideš nizbrdu ideš brže, ja još gledam šta je ovo što se ovako ljulja. To je što ovako sporo i brzo ide. Nije mi jasno ništa. Možda je trebalo ja da zgradim paketnići, ali aj vidjet ćemo sad. Ja mogu da uskočim, ali... Mogu kad idem dole trčim brzo ovako. A, brate, ništa još i fora, vidi, ovi kako ti jurim brzo sad. Dobro. Moram da ih ubijem ovdje. A on neće da uzme paketnići. I medveda ubi. I medveda, bravo. A mi... A, ovaj top smo slušili. Evo ga paketić, bravo legendo, bravo majstore. Sad on kao se kurči što nešto neće da baci paketić, hoće da baci i to je to. Uzu paketić, pobedili smo mod, bravo. Bravo, odlično. Dobar. Koliko sam dobio trofeja? 8. Lepo, lepo, znači ljulja se, više skontali smo i to. Znači nizbrdo idete brže nego uzbrdo. Ko još može ovdje biti dobar? Ajmo Derila, brate, sa njima treba biti trofej tih ljudi na 400. Znači, pripala mi muka prvi put kad sam ovo igra nije bilo dobro, ali ima kad se stvarate sa ove druge strane, znači ne znam je se to izbacili, su ugasili, ali su ljudi jako žali, vidim i na internetu, pošto pratim neku Brawl Stars Facebook grupu i kaže, kreneš da se spawnuješ od nazad, znači, zlo, zlo. Dobro, ovo smo ubili. I ovog smo ubili. A, ne vredi mi sad, pa pa kjeti izgledan. Jer se odem ubije. Gde je ova? Ponosite križu. Nećeš paket izdu, znaš, nećeš. Uživat će. Obijaj, bravo. Da me ve tu, jeste. Da mogu ja da uzem paketići? Ne mogu da uzem paketići! Ne, ubiša me. O, majko milo. Jako je zeznuto, ja se stalno koljem, a slabo. Treba da odem neku dizaj, da saknem tamo onaj žbun. A su oni uzeli, uzimaju ga 100% sad. A ovi su, ovi ne brane. On pobjeg od paketića. Pa druže, ti treba da braniš paketići. Da, sad ću nas baš, to što nam uterali sad. Ništa ima, prvom okolo se probijem nekako. Bravo, ubija ga. To, to, dodaj paketić, dodaj! Dodaj paketić! Baci ga! Baci paketić! On ide uzbrdo, ne zna da ide izbrdo. Jel ga bacio? Evo ja ću ga bacit, ajde. Evo ja ću ga bacit. Ubi, ubi ovu. Ems, ims. E, neće, e, nećeš ga, dobro, nećeš da uzmeš naš paketić, nećeš, sad ću da ubijem ovog. Bravo, kako sam ga lepo rešio, sad će ovaj da ubije mene, pa će ovaj medveda, od medveda popuši, ali ga bije medveda, brate, razvaljuje ga, medved MVP. Da može medveda nosi paketić, brate. Ja ću pobignem ovde, mada mi oni i pametni su mi skoristio, super, ali dobro. Dobro, ubio sam Ims, ovi će da ubiju ovog Rika, Rikošeta. O, brate, koliko nervira ovaj medved, znači ne možemo da izađemo iz baze, konstantno nas pune i ubijaju, konstantno. Ali da je samo fora da jedan uzme paketić, doda drugom i treći ga odnese i to je to. Dobro, ovog su ubili. I ja se zaletim tamo, pa šta budu. Fuck, ovo sam slučajno kliknuo. Ne znam nikako. Ne može ovaj paketić biti da ne može. Ali mali nikog ne gađa, viš samo? Ba, bomba, ništa. Biće ovo nerešeno, a? Ma da, nerešeno, no, koji ništa. Gde stikneš? Ljudi kao nizbrdo. Aj, prvo ja se teleportujem, paf. Ma kakvi, nema sile, brate, ne mogu. Paf, evo ga, bacio sam ga, ali... Aha! Čekaj, ipak je overtime, znači imamo minut da damo go paketić da desemo. Čekaj, čekaj, će oni uzeti naša... Sad nema prepreka, već samo ideš do paketića. Brate, ne mogu od ovog dima i od broda da se maknem. Šta je ovo? Sad će da ga uzmem, 100%. Ne, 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 ne. Ispadi, ne! Realno, ovi moji su bili baš vaši, brate. Ništa, mi jedva smo uzeli. Ja ne znam kako smo onaj jedan paketić uzeli, brate. Ovo baš bilo jadno. Možda je El Primo ipak ovde bolji, brate. S El Primom neko imam osjeća da lakše pobedim, on možda skoči pa bude drugačije. Ajde promoćemo još jednom. Naručite majicu, najjaču majicu, Supreme Nexus. Brawl Stars svetleća majica, či zove se svetleća, nema slika, samo piše svetleća. Imate sve brojeve, bukvalno, stigne vam odmah. Ako pošta donese, s poštom, haos brate, ovih dana, haos poštom. Yeah.
Ovo ću da ubijem ovako. Dobro, neću da ubijem ovako, jao, jao. Jao, ajmo sad lepo nešto uradimo. Ovo će ovaj probati da se izbale paketići. Pazi, lepo i bije Bibi. Lepo sam i ubio dvojicu, idi po paketići, ja ću da branim, idi ti, idi ti. A da ovaj će vraćati po paketići, to mi nije tako. Ovo će ubiti 100%, sad će jedin dvojica ga napada. Viš to bacio mini oko paketića kao. Druž, on kad priđe da ga uzme, to je to, gotovo. Idi ga, idi ga, idi ga i smrda. Ti su umro, druž. NE! Lopta od Bibi će me ubije. Jel znaš paketić? Znači, baci Bibi paketić, baci Bibi! Bibi, baci ga! Bibi! Baci ga! Jedi govna Bibi, puši ga! Ja, izvinite, molim vas, oprostite. Oprostite, molim vas, jako se nerviram ovako kad... Čekam je, znači čekam je da baci paketić jebeni. Evo ga gov, evo. Još doneti paketić, hoće. Ne zna lik da baci paketić, znači ne mogu da veram. Ne mogu da veram. Još mi se mapa ovo kriće, daj skoči sve u nizu i ko bacamo. Ko gov da, što i jesu. Evo ti šovi pa paketić, ajde nešto će valjda uraditi. Jel nosiš paketić? Nosi djavola moga. Jel si ju bar doneo negdje blizu? Sve, skoči kad ljudi izbaci. Evo ga paketić. Vaš je. Vaš je, jao. Mogu još jedan da ga bacim? Mogu. Evo ga. Ajde, uzmi paketić, tu ti je ispred nosa, ispred nosa ti je! Ispred nosa ti je! Hvala, drago mi Bogu, hvala. Hvala Bogu. Haos, brate, jako se nervira, ne sam više igrati ovaj mod, de mi se ljulja, sve mi se trese, idem uzbrdo, nizbrdo, nije mi dobro. Pišite mi komentare za vaš ovaj mod i da mi se ne bi vrtele u glavi, nabavite specijalnu svetleću Brawl Stars majicu, ono ćemo svetleti plut i nikada mi neće biti mrak. Vidimo se uskoro, budite dobri, subscribe se kanal, lajkujte video, odlajte malo i zube, vidimo se uskoro. Ćao. Možda ne možete da prošetate buđu, ali možete da prošetate buđa majicu! Trka su primio s točkom i naručite najču majicu ikad, buđa majice, crvene ili žute, odmah.